Evo, današnji gost je opet Svetislav Basara. Basara, čestitam na Ninovoj nagradi. Hvala, hvala. I hteo bih da pričamo o tome i o tom, kako se zove, transferu veka što si prešao iz ovoga Danasa u Kurir, ako ti to nije problem. Ne, zašto mi je bio problem? I da malo pričamo o srpskom društvu u tvom novom romanu. Znači, evo ovde da pokažem, ne znam da li se vidi, ovo je novi roman Svetislava Basare, Kontra endorfin. Možemo da objasnimo prvo naslov. Češ ti da kažeš šta je? To je neki hormon. Šta je to? Fiktivni hormon. Super. To je antihormon. Da, endorfin je hormon sreće i zadovoljstva, enzim, šta, kontraendorfin je suprotno toga, hormon nesreće, i to je, znači, fiktivan, jedan, navodno jedan francuski lekar otkrio to, tu neku zlezu, kontrahiobofizu, koju imaju samo narodi iz jugoistočne Evrope, koja luči taj hormon. Naravno, to je metafora, znači... Da, on je nešto i protiv bola, jel? Da, i protiv bola, uopšte je on neki... Tvoj roman je roman o bolu. Pa, između ostalo, da, bome, ima tu svega, svim problema koji potresaju srpsko društvo, tako reći, od nastanka moderne Srbije, nije to, ništa je juče nastalo, to samo eskalira tokom vremena. A ti već godinama iz romana u romanu, u stvari, tim svojim jezikom pričaš o srpskom društvu. Upravo to, o tim zasranjivanjima, zabludama, nesposobnosti da se preuzme odgovornost, da se ikada krivica vidi da smo nešto mi pogrešili. Sve se nekako to eksterializuje, uvek je to nešto s polja došlo. Ne uviđamo jednostavno svoje greške i zato ih ponavljam. O tome se radi posljednjih 7 romana. Kako uspevaš to? Je li ti to misija neka da pišeš te romane ili ti je to inspiracija? Ili šta? Ne, misija nije naprosto tako, da se taloženo iskustvo i to je jedan, to tome mi se zapravo piše, nagoni me da pišem. Nije samo u tim romanima, naravno samo to. Ali jedna je magistralna, takozvana magistralni tok je to, ima naravno tu svega i svačega, kao zakon romanu. Čekaj, ti iznenadilo da su ti dali Ninovu nagradu sad? Da ti kažem, to uvijek iznenađenje, to čovjek nikad ne može zna, bez obzira kakav je roman o konkurenciji, pre svega uvijek ima dobrih romana, a onda dobiti nagradu u Ninovu je jedan put teško, drugi put je presedan, znači do sada, za 57 godina, dva puta su nagradu dobili samo Ćosić, Žika Pavlović, Jagan Velikić i ja, i Oskar Debić koji je dobio 3 puta, to je bilo po partijskom zadatku. Tako da nije verovatno dobiti nagradu Ninovu drugi put, i malo je verovatno i prvi put. Mnogi dobri srpski pisci nikada nisu dobili. Andrić, na primjer, eto, to je kuriozitet, da je njegov Prokleta avlija je oglašena kratkim, izbačena iz konkurencije, kao nije to roman, to je neka druga pripovetka. Te godine, inače, dobio Ćosić na prvu Ninovu nagradu. Koliko je ta nagrada, u stvari sve nagrade, koliko su one političke ili koliko su one literarne nagrade, a koliko su u stvari socijalne? Pa ne, uvek to se politizuje, naravno, međutim, nije posljednjih godina od kraja 90-ih naoma nije, znači, ne dodaje se po političkim zaslugama, ali se uvek naravno politizuje, jer svaki nagrađeni zastupa određenu politiku, onda se oni kontra politike pobune i tako, ali u suštini ne. Pa znam, bila je velika frka kad je ovaj moj drugar Saša Ilić dobio. Svi su skočili na njega. Da, to je prosto tako se namestilo. Znači, predsjednik žirija je Topil Pančić, je Crvena krpa ovoj nacionalističkoj Srbiji.
Saša Ilić možda još i veća crvena krpa nacionalističkoj Srbiji, zbog onoga podliska beton. I Daninova nagrada je zapravo bila so u oči toj nacionalističkoj čaši, koja je odmah to videla da je to zapravo kao da je to zavera, da je, inače Roman je dobar. Roman je dobar, služi je žoga Koninovu nagradu, ali to je naravno prošlo kroz čašinski filter i kao nekako ovi durma. Ti čitaš te kolege svoje? Čitam li? Čitam naravno. Ne sve naravno. Imam ja svoje informante, kada ovo počiti, ovo red počiti. Čekaj, ali imaš nekog favorita koga bi izdvojio i preporučio da mi čitamo, koji je... Evo, Johnny Rasković, koji je bio za mene otkrovenje prošlogodišnje. On je bio u najužem izboru. Netipično, potpuno neobično. Takve stvari nema u srpskoj književnosti. To je prozati, ala je Antonin Artaud. Ja sam, lično, to je bio moj favorit prošlogodišnji za Daninovu nagradu, eto, nije dobio. Dobio je dobar roman, ne može se reći da je roman za Šilić je loš. To je jedan čudesan roman. Da, ja sam Johnny Racković je vodio kao likovnog umetnika. Za mene iznenađenje je bilo kad sam uopšte vidio njegovu knjigu. Čekaj, ti rušiš mitove naše. Da li treba rušiti mitove? Ne ruši mitove. Pogrešno. Ja, znači, mit može rušiti. Ja samo opisujem posledice njihovog dejstva. To je znači posledice, ne, mit niti se može srušiti, niti se može dekonstruisati, jer to izmiče svakoj racionalnoj analizi. Zato jeste mit. Ne, to nije, ali bilo bi dobro, ne može srušiti, bilo bi dobro kad bi nekako i naši mitovi malo bili odloženi na stranu. Da, reci mi ti, a legende koristiš, sad je bila velika frka za Desanku Maksimović. Ja sam uzao da tražim to i odmah sam našao, znači koliko Bulgakova, onih prvih 20 strana u Majstoru i Margariti, kod tebe se sve u prvih 20 strana srušila legenda. Kako se zove, baba je rekla kada je imala 50 godina... Imala je preko, to je inače opis jednog događaja koje je stvarno dogodio. Taj Milan Nenadić je to stvarno rekao, naravno, posle ljuto demantovao, ali da, to je, znači, eto takva je srpska čašija, znači nešto gaže, to bude duhovito, a ne, nikad ja to nisam. Znači, zapravo, eto, ugodili se u površnog sloja, na primjer, Desanke Maksimović, te epizode, koja nije uopšte napad na Desanku Maksimović, tamo ne kaže da je ona imala analni seks, ali što rekao Zoran Kesić, možda i jeste, ko će to znati, nego da tamo piše da je neko pitao da li bi ona to volila, ona je rekla da ne. Zašto toga napraviti sad toliki cirkus? Nije to stvari ni nejasno, ovdje su uvek od nebitnih stvari prave slonovi i magarci. Pa da, ima puno svetih krava tih u srpskom životu. Pa kako da ne, to su naprosto ne, to, miljenici takozvani čaši, koji su takozvane blanko, ja zovem blanko veličine, ne, to se ne dovodi u pitanje, to neki od njih su iznad zakona, kao recimo ko Vojislav Koštunica, koga je državni javni tužilac pozvao da da iskaz u okolnostima na ubistvu Zorana Đinđića, on naprosto nije otišao tamo, jer je nekih 100 intelektuala se potpisao da on ne treba da ide. I država je ustuknula pred tim i onda se, to je za vreme Tadića je bilo, i onda se čude otkud vuči, zašto neko ne poštuje ustav, zašto ovo, zašto ono. Čekaj, ti si bio dobar sa Koštunicom? Ne, to je bilo jako davno. Odavno nisam dobar. Nisi. Dobro, reci mi sad za ovu Desanku, dobio si to pismo Udruženja književnika. Šta možeš da kažeš o današnjem udruženju književnika? Šta možeš da kaže od uve? To je skupina prilično ovako tipova. Ne znam, to je više političko telo nego esnatsko udruženje. I to nevažno političko telo. Oni tu služe da podržaju svaku budalaštinu, svake vlasti. Znači, to je nebitno. Nisu oni ekskluzivno vezani za jedno. Glasačka mašinerija, eto, kao i UKS je podržao to. Ja sam inače izašao iz tog udruženja 97. da,
za vreme oni demonstracije, kada je udruženje križarija podržava Miloševića, koji je u to vreme batinala na njegova policija ljude po Beogradskim ulicama gde cirkulja. Oni to je tako opšte i u svakaj vlast daje neku bedne pare i tako zadovoljni svojim statusom i što rekao Boža Koprivica, četniku i tako to. Dobro, možeš da mi kažeš o odnosu to stvarnosti i fikcije u romanu. Negde si rekao da je Desanka kad je ušla u tvoj roman postala je u stvari književni lik, a ne stvarna ličnost. Ili sam tako rekao? Bilo ko, nije to samo, nije to slučaj Desanke, koga god da staviš u roman, koliko god on bio stvarno, postaje književni lik. I njega se odnose zakoni i pravila romana, a ne okolnog sveta. To je tako od uvek, samo to nekima nije jasno, a nekima namerno nije jasno. Dobro, kako ti koristiš faktografiju? Kako se ona vidi u recimo u ovom novom romanu? Pa ima tu malo faktografije, malo nekih stvari, nekih događaja koji su stvarno dogodili, to se onda dosoli, to se uveliča, preuveliča i to tako nastaje roman. Nema ništa apsolutno izmišljeno, a nema ništa ne apsolutno stvarno. A opet gledam, sve što je stvarno, ako ste stavi u roman, odmah se fikcionalizi. To je prosto stvar koje se nauče u pametnom svetu, od prilike na kraju osnovne škole, da je jedna stvar fakcija, a druga stvar fikcija. Da. Kod nas nije jasno, jer vrlo mnogo fikcije u tom takozvanom stvarnom životu. Mnogo je, i to loše, jako loše fikcije. Dobro, da te pitam sada i dalje pišeš kolumne, ali si prešao u kako se zove u drugi tabor, prešao si iz Danasa u Kurir. Nije to tako da druga novina, ja ne, niti sam imao šta, kako da kažem, da to se preciznije izrazim, niti sam ja u Danasu delio odgovornost sa Danasovom udarezničkom politikom, nego sam odgovarao samo za onu politiku, niti sada imam ikakve veze sa uređivačkom politikom Kurira i odgovaram samo za moje kolumne, koje se inače ništa nisu apsolutno promenile, ta struktura je ostala potpuno ista. A čitaoci, ko su sada čitaoci? Ko, niti znam ko su bili u danas, ne znam ni sada ko su ovde. Kako to može znati? Novine smo trafici, ko gubi da je pročita ili ne pročita, što ćeš. Nemaš neki utisak da neko drugi sada čita, druga publika? Ne, znam ovi ljudi za koji inače sam znao da čitaju, znam da čitaju, da li je, jer sa njima čujem i vidim ko čita, da li je, ja ne znam. Jako puno je onih koji su kupovali danas samo zbog famoznog, sada kupuje Kurir, nastavljajući da kupuje i danas. Novine su ovde, kao što znaš, su bescenje. Da, reci mi, tvoj odnos, si se posvađao sa Danasom? Nisam se posjećao, naprosto danas je, ne znam, Aj, čekaj, Draža je pomalo i estradna ličnost, jer tako on nastupa malo previše sad na ličnost, malo manje, i malo duhovit manje. je čovek i ne znam, simpatičan, meni je simpatičan, ali mi je Nije meni nesimpatičan, naprosto je, ako ne znam da li ti znaš i da li znaju u Kanadi uopšte, danas je polako preuzima, već je stvari preuzela, ali Right in Media grupa tu, s kojom se povezuje Đilas. Đilas da bome. I Da, to je tvoja glavna optužba, jel? ne, glavna optužba, ne imam ništa protiv, ostao bi tu, nego je počeo da objavljuje vrlo čestim razmacima tekstove nekakve, ne verujem da tu Đilas ima ikakve udela, čisto po sobstvenom nahođenju, da je to kao ipak da Đilas vidi da on pruža neki otpor nekakvih polupismenih osoba koji uopšte nisu bili, nisu recimo bavili onim što ja pišem, pa da polemišu, to je sasvim legitimno, da kaže, recimo Bastra napisao ovo, to nije tako, nego tako nekim primitivnim, halucinantnim diskvalifikacijama, što bi ja to na kraju više trpio, nije mi to nekakav duševni bol stvaralo, ali naprosto danas je izgubio jedan dobar deo, još uvek nije sve, naravno, ne može se to popaziti preko noći, dobar deo svog integriteta, profesionalno, ne mislim na političko.
Reci mi, znači nisi otišao zbog love, recimo. Pošto Ne, dobio veći honorar, pa bio bi budala da odem za iste ili manje pare. Ne, dobio sam veći honorar, ali samo nije to bio rad. To nije A bio. kako si prešao? Jesi dobio ponudu ili kako si... Sve godine da priča čaršija da ti je beba to sredio? Ne, pre godinu dana je kurir stupio u komunikaciji sa mnom. Kad se to počelo naslučivati, pa ko će to Golubne zna, to je mogao naslutiti, je to ništa ispod žita se odvijalo. Pre godinu da sam, što, mislim, beba mi mogao da mi sredi Le Figaro, a ne kurir. Tako da to nema veze s tim nikakve. Prosto, no, i šta je njima tu interes, ja ne znam. Nije mi jasno, znači, ništa ne menja tu u vašem pisanju, koje nije, znači, podjednako i kritičko i prema vlastima, prema opoziciji. E, pa ako to njima odgovara, odgovara i meni, šta da radi se? Dobro, znači, nemaš nikakav problem moralno-politički što si otišao u taj tabloid, u kurir? Ne, zašto bih imao, nemam nikakav problem. A da li bi otišao u Informer? Ne, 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 to već Kurir, ne znam ti da ne pratiš, Kurir više nije ono što je bio. To jeste tabloid, ali znaš šta, tabloid je bio i Ćuruvin, Dnevni telegraf, koji je bio jedna od najboljih novina u Srbiji, kod svih novina. Tabloid sam po sebi nije ništa negativno a priori. To je jedna novinarska forma, dominantna u današnjem svijetu. Ne, ne, nije danas kakav crni Informer, to smo svi kritika iz svih kategorija. Reci mi sad za Daru iz Jasenovca. Da li si gledao film? Da, gledao sam. I kako možeš da komentarišeš, recimo, stvarnost, umetnost i tu histeriju koja se sada, rekao bih, javlja? Ja sam pričao s mojom decom, koja su, znači, kanadska deca, koja odlično govore inače srpski, ali bave se filmom i oni nemaju neko mišljenje dobro o filmu, jer kao filmu, a o priči, priča je ono strašna, da je to u stvari estetika klanja ili šta ja znam, tako oni to doživljavaju. Kako si ti video taj film i kako vidiš te odjeke u stvarnosti? Da li je to sada spin, da li će to da traje samo 7 dana, da li je to pokrilo neko drugo dešavanje? Kao što pričaju, ili šta se dešava u stvari? Neće ta gungula trajati duže od 10 dana, svi su pogledali Darnu, pogledali su Darnu, ja danas imam tekst, recenziju u današnjem broju kurira, pa koliko može da nađe na internetu koja interesuje posle 5. To je, znači, tom filmu nedostaje, a pre svega što nedostaje kontrast. Počinje iznebuha, znači počinje s provođenjem grupe žena, dece u Jasenovac. Onome ko nije upuđen, nije jasno zašto to radi. Zašto li... Ali misliš da se obraća nama, a ne svetu? Pa obraća se uglavnom ljudima koji znaju, bar znaju zvaničnu verziju. Pokušao je na nas obrati svetu i to nije prošlo, naravno. Ne, što rekao Đorđe Kadijević danas isto u Novu sam čitao, to nije moglo da prođe nezavisno. A druga bitna stvar, ipak to nije propagandni film i to nije nema to huškanja na mržnji prema Hrvatima. To je s profesionalne strane pristojno uređen film, ali to je, kako da kažem, ja sam utjecao da gledam ekranizaciju feljtona koje sam stotinama puta pročitao u srpskim novinama. Znači, sve su to opšta mesta, opšte situacije, tipske situacije koje svi znamo, uključujući ono čuveno repliku onoga dede koji kaže Ustaši koje je zamanuo manjem, samo ti dete radi svoj posao. Sve su to opšta mesta, ali tema je takva zapravo da nema tu velikog manevarskog prostora za umetnost. Znači, mnoge stvari, kad snimaš film o takvom stvari... Ne, dobro, ali imaš film Hirošimo, Ljubavi moja, nema uopšte, malte ne kapi krvi, ne vidi se to, ali Hirošima je... Ima, naravno, u tom smislu ovaj film i nije uspeo, ni u jednom, znači, niti je šta novo doneo, niti je proneo slavu Jasenovca za širom sveta, što je bila namera, tako da...
ali s druge strane, znači, profesionalno snimljen, ali mogao je biti i nesnimljen. To ako razumeš što hoću da kažem. Ništa ne bi promenilo. Da li misliš da je on na brzinu napravljen i da je u stvari Pa to tako nije on baš na napravljenje brzinu. genocida kad su videli da je Srebrenica tamo u konkurenciji, onda su Nije napravili. on baš, nije on baš na brzinu pravljen. To se, boga mi, godinu i po dana je to snimanje trajalo, kako do, ne manje, znači produkcija je dobra za razliku od nekih od naših ovde filmova. To je dobra, scenografija je dobra, solidan kostim. Film, kažem, s profesionalne tačke gledišta, solidno urađen. Ali je promašio neku temu. To me interesuje sad umetnost. Ljudi ne doživljavaju to kao film. Kao... Mnogo je predrasuda o Jasenovcu i u Hrvatskoj i ovde. I znači, u odnose prilazi da je film napravio Jasenovcu Bergman, da je scenarij opisao Žakla Karijer, nedavno umrli, isto bi tako bio. Naprosto ne može se tamo gde postoje predubeđenja, to se ne može promeniti. Ili neki ekstra genije i neki ekstra film. Znači, prosto je reditelj bio prinuđen da ide, odnosno scenaristan da ide tom linijom kojom se moralo ići. U suprotnom ne bi dobio pare za film. Dobro, to parama, to je opet druga priča. Velike su tu pare i za promociju otišle, ali Znaš šta, ne, šta god se umeša država Srbija, to ispadne kuso i repotor. To je tako da je to pravilo jedno. da, ovo je državni film, to je očigledno, ali kako ocenjuješ, da li je film dobar ili kako? Ljudi ga emotivno Film je Masa ljudi emotivno doživljava i ljudi plaču kad ga gledaju. Jesi ti video neko koji plače? U Blicu piše da je cela Srbija plakala. Da li ti to veruješ? Film ima potresnih scena, neko je verovatno i zaplako, ali praviti je tako skup film da bi se nekoliko hiljada ljudi isplakalo, šta je, čemu ideje? Da, sad si pomenuo Blic. Blic nije više kao što je bio, čini mi se. Ja sad ponekad gledam na internetu, ali reci mi o medijima u Srbiji. Kako vidiš tu A sliku? šta je to? Očajno, to je zaista, ne znam, poznajem ove regionalne medije, gde god idem po bivšoj Jugoslaviji, po navici, listam sve novine, to tako, taj niski nivo nigde nema, ne, daleko je od toga. Ne znam koliko ovde ima, na primer, pa ne može se nabrojiti koliko ima tabloida. Ja mislim da ih 6-7 ima. Nedavno neki objektiv se pojavio. Svako ko hoće nešto da znači na političkoj sceni, ima nešto para, on pokreće tabloid. Taj, recimo, objektiv je ovoga Stefanovića. Izvini, ovoga ministra Stefanovića. Alo. Dobro, Tanja. O, kako najlepo, uzeo sam bukmarke, da. Ne mogu, idem u banju. 8. se vraćam. 8. 8. posle 8. marta, 8. marta, Tanja. Da, prijatno. Gde smo stali? Mediji, ajde, Maslo, elaborirajte. užasno, da, evo sada jedini oslonac koji imala, znači profesionalno nastup, danas počinje da se kruni, ostalo je sve, politika je upeglan informer, to ništa kvalitativno nije novo, nešto malo pismenije, grafički, prihvatljivije, ali to je to, novosti već tradicionalno i imamo taj niz tabloida od kojih se ne zna koji je gori. Čekaj, se ti ne plašiš da se zameriš nekome kad kažeš neki sud o nečemu? Ne, zašto bi se plašio? Pa ne, da ćeš da se zameriš, da će da... Šta je loše u tome da se nekom zamerim? Ljudi se Eto, plašio recimo. zamere ako od nekoga zavise, budući da ja živim od svog rada i od privatnih
izdavača i privatnih novina, nemam razloga se ne bi zamenio kome god hoću. A da li je ta politika nezameranja veliki problem u Srbiji? Ogroman problem, ogroman problem. I to nije, to ne proizilazi iz urođene tolerancije, nego upravo iz ovoga što sam malo pre rekao. Ne zameramo se da bismo neku korist stekli ili da bismo nešto korisno sačuvali. No, kako da ne, to je jedan od rak rana Srbije. Da. Dobro, ajde da se vratimo na medije. Kako vidiš ti današnjeg novinara? Znači, kako su novinari? Ja imam utisak ovako sledeći, da su novinari ušančeni i da brane interese svojih gazda, pretpostavljam, ili nekih narativa koje oni misle da treba da brane, a ne istinu. Upravo to, temelja ne reši problem. Znači, mediji su u boljem delu sveta, ne svugde, naravno, jedna ekonomska grana nezavisna. Mediji rade za svoj tiraž i za svoju gledanost. Pritom se ne oba, imaju, naravno, oni svoje političke miljenike i svoje preferencije, ali uglavnom rade za svoj interes, a taj interes je kao u svakom poslu da prodaju što više novina ili da privuku što više gledalaca. Ovde je to apsolutno nebitno. Znači, ima svi mediji, sada svi do jednoga, kako je danas prešao u Đilasove ruke, svi do jednoga upumpavaju jedan pogled na stvari, pa čak i u tim vladajućim tabloidima ima gradacija, finese pogleda na stvari. Nema to nikakve veze sa suštinskom prirodom medija, koja je, znači, informisanje i zarada od tog posla. Da, Pa nevo, Srbija je zemlja od 6,5 miliona 7 stanovnika koliko, najtiražniji tabloid ne prelazi 120.000 tiraž. Najtiražnije novine. Ostale ne smijem da pomenem koliki su tiraži. To dobro, su... kako gledaš na društvene mreže, na Facebook, No, na... ne gledam, uopšte nemam, nisam ni na jednom društvenih mreža, to je apsolutno, ne znam ja, ne znam kako bi to nazvao. Misliš da to ne utiče na javnost? Utiče još kako, ali vrlo loše. Jer Vrlo loše. tamo se svašta pokažu kao Facebook je najveća, kako se zove, novinska agencija. Ali Facebook je još tu i vidimo da je... najbenigniji. Još je tu i najbenigniji. Tu tetke razmenjuju svoja iskustva, devojke, šta ja znam, stavljaju slike. Ovi Instagram i Twitter i to je zlo. Tu je težnja da se na 170 karaktera koliko može kaže toliko toga i to obično pre svega ogroman broj dezinformacija, ogroman broj loših misli, to zaista truje javnost. Dobro, šta još da kažemo? Ajde da se vratimo onda na knjigu. Da. Zašto čovjek treba da čita ovu tvoju knjigu? Pa ne znam, ako ga i zato što, ako što se zainteresuje, nema ona knjiga, kao i sve knjige u prodaji, ko prelista, nešto ga zainteresuje, Proda ne... to prvo izdanje, ali se štampa drugo. Proda, to je već četvrto u štampi, da. To znači koliko je tiraž, ne znaš. Pa šta ja znam, do sada ako je 18.000 bilo, danas smo obvestili da ide sledeći tiraž. Uvek se prodaje najmanje 60.000 primjeraka, znači roman koji Koliko? je 40? 40, da. Da. Bilo koje dobije, da. Da li stižu do tebe neke reakcije o knjizi? Neke da, neke da, neke ne. Kako reaguje narod? Pa neki reaguju, uglavnom, do mene su dobre te reakcije, neki su reagovali preko štampe, loše reakcije. Ne kažu da je to loš roman, nego da je pun nekih nedozvoljenih mesta, kao recimo do Loš desango. je pisac, ali je dobar roman. Da, ne. Kontra, dobar roman, loš pisac. Gluposti običajne, već folklor književni, da. Dobro, šta pišeš sada? Osim Sad koliko... trenutno ništa. Nikakvu prozu, neke sređuje rukopise stare koje nisu, nema veze sa prozom, da. Sad sam čuo, ideš u banju, kako je zdravlje?
Zdravlje dobro, u banju idem, često to malo pomogne, kičme, diskus herniji, ništa nije loše, dobro se zdravim, hvala Bogu. Da, kako ti izgleda dan, jel se baviš nekim fizičkim aktivnostima ili samo sediš? Samo šetam, 7, 8, 9 km, nema brođen, to odlučao lek za ove, za krvotok i znači prošetam svakog dana između 6 i 9 km. I to je fizička aktivnost, naravno ovo što odem do prodavnice, što počestim, opere sudove, pospravim sto i tako to. Da, nismo govorili, sad je aktuelno to, cela zemlja je, bivša zemlja u kako se zove, u nekoj vrsti žalosti za ovim Balaševićem. Kako si ti doživljavao Balaševića i da li je to u stvari poslednji, još je Šerbeđija ostao, pa da onda nestane Jugoslavija. A jedan od poslednjih tih, kako da kažem, homeopatskih ostataka, to vidi kao što se video cela Jugoslavija od Ljubljane do Đevđelije, to najiskrenije oželila. Naravno, mi kao i svu lider regionu, mi su prednjačili, tu su ga žalili ljudi koji ga za života, koji su ga pljuvali zbog Đolatovih političkih, koji je bio vrlo častan čovjek, on se nije nikad pacao direktno u politiku, ali nije uopšte nije podržavao ni Miloševića, ni kasnije ove idiotske režime koji su, i on je praktično u nekoj izvrstane nemilosti je živeo. Nisu ga, naravno, nije progoljen, nije se mogao Blažević pogoniti, ali popreko su ga gledali ovdje. Tebe iznenadila ta reakcija Jugoslavije? Ne, nije uopšte. Znao sam da ranije da je Đole sude u ogromnu popularnost u životu. Pre svega zasluženo vrlo je. Sjajan kantautor. Kako gledaš na Srbe koji ga osuđuju za... Znaš ti šta on govorio u Zagrebu? Meni je, recimo, to što je rekao da je srpski iskvaren i hrvatski, meni je to fazon. Ne, on je hteo da kaže da je to isti jezik. I onda ga nađe Sarkanov sin od svih da ga obduži da rešta. Ne, to je bila jedna tipična Balaševićevska šala. Materijalno je hrvatski, ali govori iskvarenu varijantu tog jezika koji je srpski. Inače, Đuletova majka je zaista Hrvatica, tako da je njemu materijalni jezik i hrvatski i bukvalno materijalni jezik, koji on naravno nikad nije govorio. Govorio za istočnom varijantom, ali prosto jedna, kako ljudi na koncertima, malo tu atmosferu, znači suštini je htio da kaže zapravo jedan isti jezik, malo ironično naravno, eto to je razlog bio da se neki okomira njega, posle smrti. Jel te to iritira, te reakcije, jel pratiš to, jel te iritiraju takve reakcije koje su, evo, za šta god se desi? Ne, više, ne, prosto sam neki način oguglao, sam ne uzimam to ozbiljno, jer uzeti to ozbiljno je, nažalost, previše ljudi ih uzima ozbiljno, to samo snižava, na dnevnom nivou snižava ovde kriterije koji su onako niski. Ne, prosto nisam s tim društvenim mrežama, ne, ponašao dobro do mene, naprosto to ne uzimam ozbiljno. Dobro, šta na kraju možeš da kažeš o svojoj knjizi, jesi zadovoljan? Pa, 75%. Šta je 25%, šta ne valja ovdje? Ne može nikada, čovjek jezik je pruža, otpor, umetnost, veština savladavanja otpora materijala. Da li je to mermer u slučaju vajara ili jezik u slučaju pisaca, potpuno isto. Ne može taj otpor nikada u potpunosti da se savlada. Tako da 80% je maksimum po meni, bar meni. Da. Dobro, hvala ti na vremenu koji si opet posvetio ovom razgovoru. Nema na čemu. A našim gledalcima preporučujem da pročitaju ovu knjigu, a ko je u Torontu može i da je uzme od mene da poruči. Imam jedno 10-15 knjiga. Najnoviji roman Svetislava Basare, Kontra Endorfin, dobitnik Ninove nagrade za 2020. godinu. Hvala. Hvala tebi za ovo.